Česteraja, Česteraja ima Belaja. Sada ćemo početi modovano preživljavanje sa svim ovim modovima. Malo me boli grlo, pa ako bude mi glas drugačiji, znate zašto. Zašto sam počeo da snimam vamo, na početku vam pitati zato što neki misle da ja varam i zato nećem da gledaju. Ne, napravo novi svijet. Modovano jesam bolestan. Osli svijeta, da, ne, bolestan, da, gotovo, naprav novi svijet. I dok se ovo sve učita, danas sam išao zubaru, malo zub mi popravio, nije zub popravio, nego mi sam popnio jednu rupu, kako da objasnim. Imao jednu tačku u zubu i bilo mi sve da živce, jednom stavio lijek. Imam košpe ispred sebe, pa je to da je prvo iskoristim. Predlažem da ovo premotate jer ja mislim da će dugo trajat. Jedino ko da čujete kako ja pričam. Ovaj bi video trebao izaći sutra u petak, zato što ja sad snimam u četvrtak i treba dugo video da se uploaduje. Ili ako dođe večeras, večeras jedino, ako dotad bude završen. Ajde više, jest dokle nisi. Ne znam o čem bi pričao. A ja, ako imate neki prijedlog za mod, napišite u komentarima. Što? Napišite u komentarima jer svaki dan ću provjeravati na stranici ima li novi mod. Tražit ću na YouTube kako izgleda, šta ima da se radi tu i viću da ga stavim. Šta je ovo sad ula? Evo ga. I hajmo da počnemo. Izokle. Ovo će mi lagat ko da gledam. Trebao sam. Ali sa Frampusom ja mislim da se ne može pauzirat. Vjerovatno može, ali ja ne znam kako. Sad ne znam kad će ovo počet, kad neće. A samo znam šta ću prvo uraditi kad se stvorim. Otvorit ću bonus sanduk, uzet ću ono, napravit ću crafting table i napravit ću villagera. Evo ga. Evo sad gdje smo mi u kojem bajom. U dobrom baju. Ajde. Imat ćemo kuću u prvoj epizodi. Imam i već kuću u prvoj epizodi, narode. Sad moram naći neku ravnicu. Ovo je laga. 3 FPS, 4 FPS. Ajmo neđe na ravnicu neku da nađemo. Vidite, ovo će nam biti kuća. Mislio sam da odmah napravimo villager, ali pošto smo dobili ovo u chestu, moram odmah da pravim sebi kuću. Dobro, tehnički ja neću praviti. Najviše ćemo u ovom preživljavanju ora spavna, kroz koji je taj mod trebate pogledati, jer ima već 21 verzija. Ako možda poznajete ovaj mod, jer zato ima kralja, princa, princezu, kraljicu, mobzilu, emperor skorpiona i tako dalje. Golden apple cow. Enchanted golden apple cow. Ovi tigara. Ne znam što mi ne radi damage indicators. Ovo što mi laga.
Imamo i morph mod. Gledam gore na minimap ima li džeravnicu. Aha, ne trebaš mi viši. Imam jedan enchanted gapple dosta. Šta je na mapi? Šta je? Ne ono da je stink bug, ali šta ovo? O ne, znam šta, neću. Nikad neću. Nisam ni ja toliko lud. Nisam ni ja toliko lud. A evo cure. Treba nam ravnicu. Ravnica. Treba nam ravnica. Tara. Što za laga. 1 FPS. Ako se pita gdje ja vidim ovaj FPS gore na... Sa Frapsom se vidi u čošku. Svi govori u komentarima svanje lako da gledam. Ako i ti još nisi napisao. Hajmo. Ali ja nemam previše kompjuter pa zato... I laga. Hajmo. Šta je ovo? Nemoj reći da je to. Nemoj reći da je ono... Jesu to, tu je to. Ne smijem tamo ići. Hajmo da vidimo. Sačekaj sam sekundu da vidimo kako bi izgledalo gore. A nije ni problem ako bude loš. Ako bude loše. Jer može se odmah ovo popraviti. Uzeti ću se odmah mislim. Možemo uzeti. Trebamo naći neku ravnicu. Testing bug. Ovo je sve iz ove spavna, ovo je stink bug, enchantovane jabuke i to. Onaj enchantovane ove krave. Ovo je samo kad nam dođe noć teško nama. Jel' ovo vuk? A šta će mi vuk? Neću to. Girlfriend, da. Znači kad sam dobio otvoran inventar. Znači kad, za svaki slučaj. No idi tamo, idi gore. Znam da je on djene. Evo ovako ćemo da probam. Ajmo. Klik. Zap to složio. Klik. Aj, molim te Bože. To. Aj sad samo da je dobro. Dobro, znam da je ovo najbolja početna kuća ikad. Ovo jak me neko zove ili ja mogu sam da zove neko, zvoni mi telefon pa mislim da meni neko zove. Vidite ovo ima drama, ima radni sto. Ovdje nema ništa da ostavi, škrinja, jabuka, kramp, to ne treba mi za sad, ne treba ni to. Ovo za svaki slučaj mora se ponijet. Mora i ovo. Gledaj meni, imam kamenu sjekiru, klik. Žeton, tako. Daj. Uzet ćemo ovaj krampić. Drž, da je samo. Malo mi laga, malo više. Map, waypoints, add. Kuća. Ajmo staviti skroz crven. Drž. Rikvart skroz crvena. Evo ga. Evo kuća. Ajmo malo da sakupimo nečeg.
Znaš šta ćemo sad, hajmo malo kamena da uzmemo. Da uzmemo malo kameno, da uzmemo malo kameno, no. Ova kuća je previše, kako da kažem, nego sam skoro prejaka, kako da objasnim. Daj mi ovo, daj mi ovo. I ovo je također iz Ore spavna. Ant nest. Ajmo ovdje da kopam. Ja mislim da je ovo prvi blok koji smo polomili ovdje. Nije onaj od drveta lišti prvi blok. Još to laga nešto. Hajde, ovo je prvi put da preživljam s modovima. Nek laga do duše koliko hoće. Uglavnom je samo da video izađe. I da vi uživate u videu. Samo da mi je morfam se ušišmiša ili nešto slično. Ajmo da uključim. Imam kalaš u gepeku, hot, hot. Mogli proći. Može li se proći? Barem se može proći. Ovo što mi lag. Lag me strefio. Sad čekaj samo da vidim može li... Šta se sve može od cobblestone napraviti, ne znaš. Ne znaš baš sve ovim od stepence, ovo znam. Magic tower ovako, ima ovdje puno stvari, ima li nešto... Šta je ovo? Magic Haunted House, Creeper Stats. Ništa, šta je ovo? Instant Stone. U stvari ovo nam dobro bilo. Ovo podzemni kamen. I ovo ne bilo loše. Pečturo. Ovo je lagano sve iz običnog Minecrafta, jest. Hajmo sada napravimo nešto veoma dobro. Ej, ajme rec. Jaj, treba nam još jedno drvo. Kak nas nije sram. Jedno drvo. Znate koji ima jedan mod što sam stvarno htio da dodam ovdje, ali nije došao jedan 70 chicken chests mod. Imat ćemo sada jednog villagera, jer mi smo majstori. U prvoj epizodi imamo villagera, jer mi smo majstori. Majstori. Ja kad se sjetim na Death Zone, prvo moje preživljavanje i prvi moj video kad je pjetu. Ja mislim da je u prvoj ili u drugoj epizodi kad se napravio sebi ono, kak se zove, bazu. A ja mislim 15. sam napravio tek kuću. A ovdje u prvoj epizodi već imam kuću. A šta ćete, modovi su predobri. Dojem tu, gledajte sad, napravim jedan plus i dobijemo seljanina. Seljanin. Ne zanima koji je seljanin, razumijem ja engleski, ali važno sam da imam seljanina. To je meni najvažnije. Boing. Kameni mač.
Kameni mač, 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 mač. Samo ne znam koliko dugo snimam. Vidim mrav, ej mrav. Šta imaš sam? Železni kremp, smaragd. Očekavate za sudbina 1. Nisi ti loš. Hehe, svi ste mi spašeni da djevačačku. Pošto ovom mod skoro sve životinje dropaju emerald. U raspavnu. Ej, treba će nam malo sna. Noć već kad prije. Imam ovdje i morph mod. Ajme. Dž. Vidite. Ovo, hajde. Nema šta rad. Uglavnom, ovo je naša kuća. Naša prva kuća. Imat ćemo mi više kuća. Pošto imam još jedan sličan, ne. Ako ubijem mrav, svi napišite u komentarima ha ha ha, boci, ha ha. Pošto me nije ubio ovdje, ne možete govoriti ha ha, boci, ha ha. Ova kuća mi se baš sviđa zato što ja ovako nikad ne bi napravio. Pošto ja, ako me poznajete dugo uživo ili ako me gledate malo duže, znate da ne volim ni da gradim, ni znam da gradim. Jedino ako gradim nešto ko jedan veliki blok, tad već znam. Sad ostaje malo smeća. Šta je ovo? Jeste vi nešto? Evo ga. Vjeverca. Iz kojeg je ovog moda? Ja mogu da izvore spavna. Koliko su? Ajde ostaje ove stvari. Brown, zemlja, drvo. To je to za ovu epizodu. Znam da je kratka i mislim da je kratka u stvari. Ovo i vidit ćemo se sljedeći put. Ćao!